Сам правиш сир? Сам сирим прво, пасем овце, све сам. Мазем сам, од овцу на овцу. И свако мора да измазем, на памет, да знам. И снесем 2 километра млеко од појато. Колко имаш овца? Имам 65. А где су овце? На појато, 2 километра гору далене од село, према Дојкинци. У планину? Планину. И сваког јутра? Сносим млеко у пакостицу. Доносиш овам? Јест. И шта с млеком радиш? Млеко сирим, кој оће узме, продаје ми млеко и све. А имаш ли купца за млеко и за сир? Па има. Питам због тога, јер то, од тога живиш? Само од тога. Може ли да се живи од тога? Па може, само треба рад. Кад устаеш ујутру? Ујутру стајам у пола пет. У пола пет и онда? И онда радим полако све. И око 1 или 2 пустам стоку у пашу. А ти идеш са њима или? Све са њима. Немаш помоћника? Не. За овце немам помоћника, си ми коси, си ми снабдева са хране, прекрупу купује за стоку, све то негово. Возу по 200 кила, 2-3 дена стално за јаганци доноси. Појму унутра. Имал сам негде около 70 или 80 јаганци. Имаш ли стални купце за млеко и за сир? Па стално. Да долазе овамо или? Ја, кој дојде свакому проде. А има ли неко ко дојде веќу количину да однесе у Пирот? До сан не. Не. Кило по кило, кило по кило. Кило по кило. А имам туди судове, сам сирил, сад ќе дојде да си узмам. Покупе. Ја га сирим, ја га чувам. Јер во сир мора се чува. Ако га напустиш, није добро. Кажу, најбољи сир правиш овам, ево, ја сам пробао одличан сир. Одличан сир. Чист овче. Чист овче. Ја козу нема. И како га правиш, има ли ту нешто да додаеш или све чиста природа? Ништо не додаем. Само радим по моје убедење. Мој сир радим ја, нико други. Где чуваш сир? Ево овде, у подру. Уди и снимај. Оћу да снимим. Температура тамо хладно, јел да? Хладно. Одлично. Добро, ти кажеш да све сам радиш, син где живи? Син живи у Пирот са жену и на моја, негова жена. Аха. Али долази стално. Ево сад ту радимо. Шта то значи стално? Долази сваки викенд или? Не, некад и 2 пута неделно долази. Све што треба... Кад треба да ради? Да ради. А сам је и ћерка ту скупљала је сено. Он коси, она скупља. И ћерка ради исто? И она ради овде. Добро, а сад да те питам. Ти имаш 70 и колко година? Ја имам 76. Ако би једног дана требало да се син врати овамо, дали би се вратио да организује посао и да буде прави фармер? Не би ја то могао да ти одговорим на то питање. То од нега ќе питаш. А неће млади да раде то, а? Нега, али до вечер он ќе дојде, али ви може да не сте ту. Да. А он има услове овамо, има кућу, имате ли ливаде, имате ли ваше? Имамо ливаде, имамо шуме, имамо све. И то је то. Али село остало са 20 људи само? Е па толико. Стални куји смо, мало смо. Hmm? Оно су викендаши. Лети за добро, а зими ги нема. Има ли, дедо, твоје имање, твоје газдинство, има ли будућност? Па имало би, але треба га ради некој. А иначе земљу ако не радиш нема ништа. Овцу живо које мора стално да га пушташ. Сваког дана си обавезан. Нема одмор. Сваки дан. Сад колко има овца у селу? Па има едно... близу 200. А раније? Раније мало и 12.000 некада ја знам. Па на 6, па на 3, па сад су испод и 500. Председник ево га слуша, каже, школа пропала. Пропала и школа.
Nema djaci. Moj sin je poslednji bio tu u školu. To je bilo kad? Pa, kada? On je 71. godište, sada računamo. Kada je bilo? Da. Oni su poslednji, ruželji poslednji put. Oh, no. Djaci nema? Nema podmlada knjige ovde. Svadbe nema? Ne. Sve staro. Tako je. Nema tu ovoljna, nema laga. Znači, ono što je tačno.